Lokalna samouprava i Ministarstvo prosvete danas su podelili 40 kompleta udžbenika za socijalno najugroženije učenike romske nacionalne zajednice. Nebojša Selistarević, član gradskog veća, izrazio je zadovoljstvo realizacijom projekta. Imat ćemo u okviru ovog projekta i seminare koje će biti namenjeni nastavnicima koji rade sa romskom decom kako bi se prevazišle sve barijere, predrasude koji imaju dece prema nastavnicima ili suprotno, tako da, a sve u cilju jednog boljeg, kvalitetnijeg obrazovanja romske dece i da projekat ima za cilj, znači da obuhvati svu decu u školskom obrazovanju s jedne strane, ali s druge strane i da oni postignu svoj maksimum potencijala kako bi sutradan bili korisni članovi našeg društva. Roditelji učenika koji su dobili besplatne udžbenike takođe su bili zadovoljni. Ja sam zahvalna prvo prosveti Srbiji. Ja bih zamolila da svake godine pomagaju našoj deci da ne bi bila nepismena, da bi bila školovana. Ja bih se zahvalila svima što dajem ove knjige za decu. Svake godine ako bi moglo opet da se daje ove knjige. Ja ne radim nigde, suprug ne radi nigde. Imam sina odličnog od prvi do šesti razred, sve odličan. Idu muzičko. Ja ne radim, suprug ne radi. Selistarević je najavio niz akcija koje će uslediti u vezi obrazovanja Roma. On je rekao da je najprioritetnije pitanje romske nacionalne zajednice upravo obrazovanje.